Ne samo to. Ne samo to, ne. Lazare! Lazare! Znaš koliko je sati? 15 do 6. Ujutro. Ja taman sanjam nešto lepo. Sanjam neke ruže. Kad ti sanjaš lepo. Ja čujem. Kad ti sanjaš lepo, ali ne sanjuju svi lepo. Pa si se upišao? Gore. Šta si se usro? Još gore. Pa si se i upišao i usro? Još gore. Dobro, aj šta je bilo toko da me zoveš u 15 do 6? Sanjao sam da vozim Lamborghini. Onaj ko baka prase. Kroz neku prirodu, kroz neku šumu ja vozim, ovako vozim. Ono crkuću ptica, ono sve lepo miriše, priroda. Šta to ne valja, nije valjda maloletnica bila na zadnjem sedištu? Ma kakva bre maloletnica. Vozim ljutu mašinu, uživam u vožnji. Dobro, Ćalaš, šta tu ne valja da voziš bolja kola od Fiat Punto crtica A? Ma slušaj dalje. Vozim ja tako kroz prirodu. Ptičice cvrkuću. Kunići i zečevi pored trčkaraju. Kad u jednom trenutku ispred mene izleti jelen. Dobro, Ćale, znači rešena enigma, eto. Juče si se do besvesti nacvrcavao jelen piva, grliš bre jednu flašu tamo, ljubiš u čep i onda ujutru sanjaš. Malo ti bilo što si ceo dan loko, nego moraš i u snu da ga ližeš. Ma ko bre lizo bre, šta lupaš čoveče? Nije to. Otkud ti znaš šta sam ja sanjao? Izleti jelen i progovori glasom strica Slaviše. Nije valjda s onim malo masac glasom. Malo masa, znaš, malo masa. Stoji na sred puta i ćuti. Pa kako znaš da ima glas ko Slaviša ako ćuti? Šta, ćuti ko Slaviša? Pa nemoguće bre, pa svi isto ćutimo. Ma ne, posle je progovorio i reče ovo. Ne vozi blizu vode, ću bacaš neku kičigu bre. Jo, neko strane će garant da se desi. Svaki put kad sam sanjao ovog strica Slavišu, sljedeći dan sam plivao u govnima u nevoljama. Jesi vidio šta znači jelen, ja ne mogu da nađem ovdje. Možda treba jelen na jedan kod... A vidiš šta znači stric Slaviša? Novi s posebnim značajima, gde se to gleda? U sanovniku na 100. strani uvijek imaš na S slovo, to zapamti. Stric. Evo ga, J. Ne J, S. Vidi jelen i stric. Evo jelen prvo, jelen. Tuga, patnja, velika briga. Da trči... Jesi ga sanjao da trči, kaže brz uspeh sreća, da trči. Nije trči. Nisam ga sanjao, sanjao sam ga da staje ispred mene. Hajde idemo stric šta kaže. Možda kad se kombinuje možda će nešto dobro da ispadne. Kaže ogromna nevolja. Stric Strina, ogromna nevolja. Joooo. Možda mislim Strinu. Mada je vek su stric Strinu. Sanjao sam strica Slavišu, znao sam. Dobro, ajmo da gledam u šolju. Nisam rašao. Mislio sam u šolju za kafu da gledaš. Pa nemoj da mešaš ako ćeš bre da okrećeš šolju, šta radiš bre? Ali ti ne znaš da gledaš u šolju. Ima ko zna. Ima ova Verica sa drugog sprata za paklu cigara, radi sve što hoćeš. A, to su lično iskustvo proverili. Da radi sve. Stopojen. Ovaj talog, ne da je gorak, ne da je... Ja ću stvarno da se proserem od njega. Ti si samo proso kafu, ovo nije talog, ovo je kafa. Nema veze, ona će to da zna, ona može da gleda i tu kada je tako baričast. Kako može, to je tečnost, kako može da gledaš u tečnost? Može, to se zaledi. Dobre, čak, ti ne možeš ni talog da napraviš, jebote. I pusti da se secuje, ne možeš tako živo da nosiš. Gledaj da prospeš. Žena se šokirala. Šta kaže? Tebi je danas najgori dan, ti bolje nemoj da ustaješ iz kreveta, da izlaziš iz kreveta. Šokirala se, nije mogla da veruje kad je videla ono, šta me čeka sve danas. Pa kako ti čas za 5 smo otiš na poslu, šta, treba glavu da ti šine prikješte.
Neću da idem, zovi ovog neću, šefa to sam stana. ja sad rekao, neću da idem na posao, zvaću onog mrdljivog Zovi ga. Darka sa carine, da mu kažem da danas odlažem, nisam luda mišina, priklešti ruku da idem posle u bolnicu prsti da zavijem tamo zavoj, da ne može da mi se zavije lepo. Pa šta će mu kažeš? Doćeš otkaz ako kažeš da neće dođeš na posao zbog Jelena što si sanjao. Još će te pošalju u ludarnicu. Znači, ja ću na Viber ću da mu pošaljem sliku kako, kao iz kreveta, kako se gušim. Da, ali misliš da imaš koronu, ćeš da još u karantini te držeti. Kada ću možda da sam imao proliv. Ne može, to je najno, to ove kafe svako kaže. kupernom opet. Stefane, imam ideju. Vidi, uzmi telefon, pozovi ga Viber video poruka i snimi se dok se na WC šolji. Koga? Uzmi sebe, uzmi da stavi sound efekt, ono prdeži, ono ima on dosta takvih klipova i pusti, onako izreći kao da stvarno imaš neki proliv, neke tegobe. To ti je odlična ideja, čoče, to ti je odlična ideja. Uzet ću i napravit ću kao da je što realniji, da ne bude posle kao da lažem da sam bolestan. Ej, napravi neke filmske kadrove. Daj mi telefon, ne. Napravi neke filmske kadrove kako govno pada na kameru. Može, ajde, daj mi telefon i uključimo ovaj chat i sve to da izgleda što realno. Drži telefon, alo. I šta je bilo? Poverovao, što je najbitnije, poverovao je. Ali ja nisam ni morao da ubacujem ovaj sound efekt, ja kad sam krenuo da prdim, on mi spalo stvarno, on mislio šta je ovo, poverovao da imam projekt kao Jovanoviću, ostani kući, ne moraš da dolaziš. Super. Ali, ja ovu kafu nisam ni trebao da pijem, znači toliko sam se israo, toliko je bilo gadno već što sam opet da pušim na ovu grand kafu najgoru na svetu, više neću da... I šta, sad ćeš ceo dan da budeš u krevetu, zbog sna? Naravno da ću da budem, kako misliš? Sad ću da ti pokažem zašto prethodni puta kad sam sanjao strica Slavišu šta mi se sve dešavalo. Naravno da ću da budem, neću da stanem 24 sata, ću da budem u krevetu. Vidi, znači ovdje sam beležio, ovo je rokom, sve sam beležio šta sam sanjao, kad sam sanjao strica Slavišu šta mi se dešavalo posle. Sve sam zabeležio, gledaj ovo. 30. decembar zapalio jelku kad sam se okliznuo ovdje kad sam bio na bicikli, pa sam se okliznuo. Zapalio jelku, one lampice što su bile zagorele. Požar zahvatio Erićima stan. Zaboravio jaknu na stolnom tenisu 10. juna. Sa svim parama i novčanikom u jakni. 8. avgust. Nakon što sam odgledao Walking Dead, seo sam na naočare, polomio ih, staklo otpalo, oni šraf otpalo, nije mogao da se namesti. 16. avgust u Kraljevini novčaniku u autobusu u Beogradu. 10. oktobar, 10. novembar, znači to je bilo prošle godine već. 10. novembar kad sam uključio šteker. Uključio sam šteker, povukao kabel i sve, ceo televizor otišao kad došao onaj majstor, kaže ja ovo u životu nisam video, ovo samo ste vi mogli da napravite koliko se zapalio i tamo šteker, oni nije mogao da radi. Slušaj dalje, znači ovo je sad 2019. 12. decembar. Koleginica Caca me videla dok sam kopao u kontejneru. Kad mi je ispalo, kad si ono bacio ne papuče nove. Ti si mislio da su nove, ja nisam znao da si bacio. Kopao sam po kontejneru, videla mi i na poslu ispričala sve kako onaj majmun kopa po kontejnerima. I svi mi se smeli. Okliznuo sam se i polomio šolju 21. decembra, znači 2 dana posle slave, okliznuo sam se da li sam bio pijan ili šta, ne znam, okliznuo se, polomio šolju i polomilo se sve, došao majstor posle da popravio. U Kraljevini nam točka od automobila 1. januara za novu godinu, ja sve u auto, ono vidim nema 2 točka. 8. januara ispustio tortu za Milanov rođendan. Za Milanov 7. rođendan dete se rasplakalo posle. Na patos. Znači ima još, slušaj koliko ima još dosta, neću sve da ti čitam. 5. maja 2020. ubio Ujka Željkove svinje. Seo sam na traktor, vozio, ja krenuo u rikvet slučajno i udario ovu svinju, ovu novu što su kupili, ove ostale se razbeđale pravo pod Scania kamion. Umrle sve. Jel da čitam dalje? Neka, ne mora to se sve desilo kad sam sanjao strica Slavišu. Znači svaki put neka nezgoda. Vidio si koliko ima mnogo nezgoda. Ne znam Ćala, mislim da nije... Znači zato ću, evo sad ću odmah da ostanem u krevet, da ne ustajem ceo dan. I šta, tako će 24 sata ti prođe, a? Je bre, mi imamo ove kolačiće sreće bre. Kaže to najpouzdanije od svih ovih predviđača. Šta će mi to, šta, da mi prorekne sudbinu? Ne, kaže to najpouzdanije, znači gledao sam šta ti kažu kolačiću, to je za taj dan. Dobro, ajde da ih otvorimo, ajde da vidimo. Šta za taj dan, onako mi je nesrećan dan. Imaš ovde bre koji ti je.
Znači, Ajde, to moraš je da uništiš provereno sve, ništa 100%. celo nema u ovoj kući. Ne, tako, vrati, moraš da na sreću, ne možeš tako, vidi. Čekaj, daj da vidim, Vidi, daj vidim kako to okreni izgleda. 3 puta u pracu kazaljke na satu. U pracu kazaljke na satu. Kazaljka na satu. Neka! Moraš kazaljka na satu. Ama, neću tako, lakše mi ovako. Moraš, Neću, neće da radi neću. onda. Tako, na desno, tako, dobro. I sad otvori, šta je ovo, sad šta sam? otvori i unutra je poruka, paznaj Koja pojeo poruka? prošli put. Nismo ovo nikad kupili, nisam mogao ni da pojedem ako nikad. Pojeo si prošli put, sa sve onim... Pazi, jedeš poruku, ja, ti ko da si smar sa tobom. Ihr, cijel, ist, fast, Na kom jeziku to oreš, bre? Čoveče, okreni. Šta ima dve strane? You are very close to... You are very close to your I'm. Jao, aim je povreda, to smo učili na engleskom. Znači, blizu si povredi, you are close to aim. Neću, evo rekao sam ti, znači evo sad ću da ležim ceo dan u krevetu. Sam ti rekao, znači sve što u horoskop gledam ne valja. Gledam u kolačiće ne valja, u šolju kad sam gledao ništa, znači sve nesreće i ovi sadovni kišu što sam gledao. Idi lezi u krevet i čekaj da Daj pođe mi u dan. stvari šta ćeš ti izlučiš, isto da vidim da li za tebe sreće, samo ima nesreće u toj kutiji. Ajde da vidim. Ajde da ne pojedeš tu poruku. Mrviš trojke. Now is good time to reveal your sympathies. Kako, dobro čitaš ko da su na kineskom ti kolačići čovjek. Pravo je vreme da otkrijete svoje osjećanja, svoje simpatije. O, znači to oni milnici sad otkrijemo osjećanja, a? Da Koje vidimo milnici? to, na nemačkom šta kaže. Da. A pa boj tebu, ti Pa otkrivaš osjećanja, ti se zaljubljuješ u milene i zdralje, a šta ja ko u groblja sedim ceo dan. Aj jebi ga čale, neko je šmeke, neko je ba, neko će se provodi. Ajde bre, čuti tu. Bolje sutra da učiš istoriju za kontrolu. I rekao su da izbjegavaš vodu, ne sreće ako sanješ nešto loše da vodu Sutra je subota, ide tu u školu, uči za istoriju. Ja ću da Izbjegavaj ležim vodu, nemoj da se kupaš danas. Ko je rekao to? Tako kažu, da Kad sanjam- izbjegavaš vodu, da. Kad sanješ nešto loše, izbjegavaj vodu. Kupio, nakon neće se kupiti narednih 6 dana. Ti sve vreme tu leža, a? Sve vreme nisam se ni mrdnuo, samo od kad sam ustao. Od tamo prešao sam ovdje i nisam se uopšte mrdnuo. Tebi se barem ništa nije desilo. Ceo dan mi reči slaviše strica u glavi. Beži dalje od vode, beži dalje od vode. Ne vozi blizu vode, ću bacaš neku kičiku, bre. Nisam pio vodu, dehidrirao sam, usne mi su usušile. Znači nije mi dobro. 6 sati sedim u nepokretnom položaju. Ceo dan nisam pio vodu. 17 sati i 20 minuta. Ali mi se bar ništa nije desilo. A se zato meni desilo. Izvuku sam iz te vode kečigu. Kecko vrata iz istorije. A i Milni sam rekao da mi se sviđa i da bih htio da se zabavljamo. Znaš šta je rekla? Kezile mi se u lice, prasnula u smeh. Sve s ovim njenim drugaricama. I znaš šta mi kaže? Kaže, tužit ću te kod Bucka, pa ćeš s njim malo da se zabavljaš. Čekaj, ono to znači da je Maler prošao? Prešao je na tebe. A neka si ti samo srećan.